Hvala ti puno. Hvala tebi, Boško. Ono kad te kolege najavljaju i kada razmišljaju tebi, osvojio je modu. Gledamo snimak revije sve vreme. Ček, ajde, namesti. Čekaj. Ovo je stvari papir, sako. Tajvek se zove papir. Za tebe je bilo idealno da smo, na primjer, malo skratili te rukave. Poslanici ne bi dirali. Čekaj sad ja da skinem ovo. Čekaj. Ajde. Sad ću da ti pomognem. Izvoli samo prvo rukav. Ovako. Evo ga. Čekaj. Evo ga, tu. Dobro. Izvini, kosa. Ništa. Evo ga. I sad će ga spakati, vidiš, on može da... Ti ga zgužvaš, baš te briga, jel da? Ne smeta, vidi, ništa mu ne smeta. A nije teško. Bubica ubit će me reži. Neće da te ubije. Ali kako si uopšte... Ajde, namesti tu bubicu. Dok ne namestiš bubicu, interesuje me da razmišljaš o kolekciji. Sad kažu ti, ajmo u nedelju mode, na nedelju mode u Pariz i ti kažeš, pa ne, ja moram sad da predstavim nešto novo, nešto što niko nikad nije vidio. Imao sam veliki. Prvo... Mislim, jesi morao da pošalješ neki uzorak, ideju. Ne moraš da pošalješ. Ne možeš sad kao, evo, ja sam smislio etno, pa neću etno, nego ću ovo. Dakle, to pretpostavljam da mora neko da odobri. Ono što je bio ovde, ali da se sprovede neka ideja sa slikom. Fenomenalno. Daj probaj, možeš. Ne može, mali je broj. Šalio sam. Mogu treći su komentari odlični. Meni je bila... Pa ne, zato ja tebe volim. Jel ti baš onako prepoznaš bolja pesma sad nego kad je pobedila? Pa ne znam, meni je bolja, mislim bolja, ima ona, konceptualno je... Koncept je, da, koncept je. Meni je kao fora super, jer je pokazano. Pokrali da je ovaj bio gori od te, pa to je... Uvek kad izgubiš misliš da nije bilo fair. Pa ne, nije mi se dopalo, ali pa nije mi se dopalo, to ne znači da mi nije okej, pa nije moj ukus koji je... Ajde, deda. Da, kuma dala, kuma odnela. Nisi moj gost, nego si otišao. Pa, pozovi nekad slobodno. Vidiš da se uvek razviju neku interesantnu priču. Ajde ti u svatove. Ajde, čao. Ćao, vidimo se, doviđenja. Vidimo se sutra. Ali pazi kako ste me ostavili samu ovde. Dobro.